Da mladi ljudi ostaju na selu i ne jure po svaku cenu u velike gradove, govori naša današnja priča. Poljoprivrednik Nemanja Živanović iz Gornje Trnave kod Topole nasledio je porodičnu farmu na kojoj je osnovao porodicu i ostao tu da živi. Sa mnogo truda i velikim izazovima sa kojima se svakodnevno susreće, Nemanja vodi veliko imanje. U posao je uključena cela porodica i često na ivici rentabilnosti svakodnevno se bore za opstanak i nalaze način da prehrane porodicu. Slika stočarstva u Srbiji nije sjajna, svakim danom se ugasi najmanje po jedna farma, a broj grla se drastično smanjuje. Svima je jasno da položaj stočara nije na zavidnom nivou. Oni rade 365 dana u godini i ne znaju za praznike i slobodne dane. Uprkos svemu, ovaj mladi stočar je odlučio da nastavi porodičnu tradiciju. Mi se bavimo već zadnjih nekoliko generacija se bavi stočarstvom. To nam je tradicija i borimo se još uvijek. Trenutno imamo 25 grla u štali, što krava, junica, teladi, imamo i bikove. I nisu nam sve kraje muzare, nego imamo raznovrsno. Ostavši na porodičnom imanju, Nemanja je investirao i unapredio porodičnu farmu, tako što je obnovio objekte u kojima se nalaze krave. Uložili smo mnogo u stočarstvo, što u mehanizaciju, što u traktore. Štalu smo napravili pre 10 godina novu, sa perspektivom da će to da se ceni i poštuje i naš rad, koji se, znači, rad sa kravama je svaki dan, i znači 365 dana, prvo njih nahranimo, pa posle sebe. Uložili smo mnogo, uradili smo zatvoren sistem za mužu da bi bilo kvalitetnije mleko, uradili smo trake za izđubravanje, da olakšamo sebi. I mnogo para je uloženo, povraćaj od države nismo ostvarili ni za šta. Znači, do sad ni za traktore, ni za... Mislim, to smo uradili, polovni smo uzeli sistem, tako da nije ni moglo da se ostvari. Pokušali smo da doznamo od našeg sagovornika kakvi problemi muče stočare i koliko je uopšte ova grana isplativa. On nam je rekao da u ovom trenutku najveći problem predstavlja hrana za životinje koje nema dovoljno, a cena je viša nego ikada pre. Neophodno je pripremiti se za zimu i obezbediti dovoljne količine hrane. Hranu mi proizvodimo, radimo 35 hektara zemlje i hranimo silažom, lucerkom, senom i pravimo koncentrat u mešaoni što imamo, meljamo mi. Mi proizvodimo kukuruz i pšenicu, a soju, suncokret i premikse kupujemo. U odnosu na prošlu godinu, sva stočna hrana je skočila za minimum 50%. Soju smo prošle godine plaćali 60 dinara, sad je 120 dinara. Suncokret je isto bio 30, sad je 60 dinara. Znači, samo ta stočna hrana nam je podigla proizvodnju, znači, na duplo, što se tiče troška. I tako da mleko je izgubilo vrednost u odnosu na prošlu godinu za mnogo. Osim hrane, veliki problem je i niska otkupna cena mleka koja stočare gura na samu ivicu rentabilnosti u proizvodnji. Cena mleka je sad 35 dinara plus premija. Pre mjesec dana su nam vratili, bili su nam skinuli mleko na 31-2 dinara, pa su sad vratili na 35. U odnosu na prošlu godinu i na ovo poskupljenje, kukuruz je bio 15, 17, 18 dinara, sad je 25. U odnosu na svo ovo poskupljenje, mislim da cena mleka ne sme da bude ispod 50 dinara, plus premija. Štalski prosek na ovoj farmi je oko 10 litara. Zbog slabije ishrane varira i prosek mleka. Nemanja kaže da krave hrane dobro, ali ipak uz određene redukcije. Situacija je teška, kasne i premije i subvencije, što se sve odražava na mleko. Držanje krava može da bude veoma isplativ posao ukoliko se dobiju dovoljne količine mleka ekstra kvaliteta, što nije lak zadatak, jer dnevna proizvodnja zavisi od mnoštva faktora, kao što su hrana, način držanja i zdravstveno stanje životinja. U zadnjih 5-6 mjeseci mleko je bilo jeftino, stočna hrana je poskupela i mi smo polako izgubili volju i onda i krave su počele i da mršave i da smanjuju mleko i ne znamo koliko ćemo više da
koliko ćemo više da izdržimo, jer mi sad trenutno krave dotiramo, subvencije kasne, premije još uvijek nije uplaćena za drugi kvartal, a treba da je uplaćena za treći kvartal. Tako da, a već sad treba se pripremaš za novu sezonu, znači kreće setva, pšenice, ti sad ako ne poreš na vreme, ne ore se u januaru mesecu. Znači oni ako su rekli, ako je premija znači do jula, onda je do jula, a ne do oktobra. Znači treba da kupiš naftu koja je sad poskupela opet 10-15 dinara, znači to nigde ne možeš da čuješ, da vidiš, sve je poskupelo, a mlijeko je i dalje ostalo isto. U ovom trenutku na farmi ima 8 teladi, za sada ne znaju da li će da ih zadržavaju ili prodaju, zbog teške situacije u kojoj se nalaze. Nismo sigurni jer ne znam koliko ćemo, mislim, ne vidim perspektivu u ovome ja u 25 godina, da li više da se bavim uopšte stočarstvom, jer velika je obaveza, mnogo veliki rad, a trenutno je jako loše. Mleko predajemo u Milkom u Rašku mlekara, oni su jako korektni što se tiče plaćanja, znači na svaki 15 dana tu nemamo problema, znači tačni su u dan uvek, znači vozač njihove mlekare dolazi svako jutro, uzima mleko, oni tu vrše analizu, tako da mleko nam je što se tiče kvaliteta jako kvalitetno i zatvoren sistem i nema bakterije, nema, znači masnoća je velika. Nemanja kaže da država ne prepoznaje značaj mlečnog govedarstva i da su stočari gotovo zaboravljeni, pa su zbog teške situacije i niske zarade često suočeni sa idejom da napuste ovaj posao. Povećavati nećemo sigurno, sad ćemo da prodamo jedno 3-4 krave da malo smanjimo, pa ćemo da vidimo za dalje da li ćemo skroz da smanjimo ili ćemo da ostanemo na ovom broju, jer ako se ne popravi, jer mislim da država o stočarstvu ne razmišlja ni malo. Mladi ljudi bi vjerovatno u većoj meri ostajali na selu kada bi imali neku perspektivu. Nemanja je od onih malobrojnih koji odlučio da ostane i da pokuša da se izbori za opstanak svog imanja. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.